Nije puno testo, to je lagano. Recimo kad pravim kugle za, za jelku, testo bi bilo... Da, ne možeš recimo po, ono, za, za hranu, ne možeš... Ne, to nije za jelo, da. Što da ti izmjerim, ovo sam na pukladim. A pošto nisam imala temperu, ajde. Ej, da pitam... Care! Pa dobro te slaste. Ajde, care! Pa ne spadne, pa... Pa nisam ja... U erekciji. Eto. Ovaj, biceps na reči. Ne, ja se sjećam se, prošli put je bilo 42. Opa, 44! Ozbiljno? Da, ja. 43, brate, izvini. A bilo 42, brate. 43 znači, jel? 43 malo jači, 43,2. Ujde, živo, 44. Ovo stegnuo, bre. Dobro, ajde, olabavajuću ga, ti znoj, znoj. Ne, ozbiljno. Sad je još jači, sad je 44. 44, saranda tesera. Imamo drugo.